Dobra dinamika imunizacije u Srbiji se nastavlja, otvaraju se novi vakcinalni punktovi, a stižu i nove količine vakcina. Ruski Sputnik V je već u zemlji, a u ponedeljak nam dolazi i nova tura Pfizer-BioNTech vakcine protiv koronavirusa. Gost dnevnika je Pavle Zelić iz Agencije za medicinska sredstva i lekove Srbije, s kojim razgovara Ana Stamenković. Izvolite. Hvala, Vesna. Dobro jutro. Hvala vam što ste gost dnevnika. Evo da prvo prokomentarišemo poslednje podatke o broju vakcinisanih. Srbije prvo u regionu, drugo u Evropi po broju vakcinisanih na milion stanovnika, više od 409.000 u ovom trenutku. Da, to su zaista odlični, impresivni rezultati koji nam pomažu da preokrenemo one strašne brojke zaraženih, hospitalizovanih, pacijenata na respiratorima i, nažalost, preminulih. To će nam vakcinacije dati. Situacija u regionu jeste zaista dramatična i alarmanta. Mi smo na konstantnoj vezi sa našim kolegama na regulatornom nivou iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije, čak i Hrvatske, gde, nažalost, trenutno nema vakcina i sa te strane ćemo svakako pružiti podršku kao što smo to činili i svih prethodnih godina. Naravno da je veliki trud i zalaganje i zaposlenih u Agenciji za lekove na čelu sa direktorom Sašom Jaćovićem pomoglo da brže dolazimo do vakcina, osnovno da se ne čeka onaj deo posla koji mi obavljamo, a to je kontrola kvaliteta, efikasnosti i bezbednosti, i tako će biti i nadalje. I sve ono ostalo zalaganje predsednika države. Kontrolišete i kod vas se prijavljuju neželjene reakcije. Koji su poslednji podaci u ovom trenutku? Veliki je broj već vakcinisanih. Šta je da, zaista podatak? To su na broj koji imamo vakcinisanih, koji smo malo pre čuli, 62 reakcije ne zvuče strašno, ali pokazuju da mi pažljivo pratimo šta se dešava na terenu u saradnji sa Institutom Batut i Nacionalnim centrom za farmakovigilancu u okviru agencije. Od toga 35 na Pfizer vakcinu, 26 na Sinopharm i jedna na GamCovid-2, odnosno Sputnik V vakcinu. Naravno, ti brojevi se menjaju. Ovo je presek jučerašnjeg dana na kraju dana. Ono što je važno napomenuti da jesu da su one uglavnom lokalne na mestu primjene. Znači ono što smo već mogli i da pretpostavimo i što je navedeno i u uputstvima, znači bol, otok, crvenilo, sistemske reakcije također su bile jako prisutne. Među ovima, kažemo, ovo su u pitanju slučajevi, tako se desi da kod pojedinačnog građanina, odnosno ono koji ima neželjenu reakciju, bude i nekoliko njih. Najčešće je povišena telesna temperatura, ona prekida se za do najviše 3 dana. Malaksalost, zamor, glavobolja, ništa što bi nas zabrinulo i naravno ništa u poređenju sa ozbiljnim posljedicama zaražavanja, odnosno ispoljavanja COVID-19 simptoma. Stigle su nove količine Sputnik vakcine. Koja je sad dalje procedura što se tiče agencije? Upravo tu je ključna uloga agencije da se izda uvozna dozvola, odnosno sertifikat analize u Nacionalnoj kontrolnoj laboratoriji. Naše kolege već su spremne i radimo na tome, kao što radimo i kontinuirano na i svim drugim vakcinama. Znači svaki kontingent, svaka serija to uvek naglašava. Će proći kontrolu Agencije za lekove. Srpski eksperti koji su najbolji za te poslove, verifikovani od strane SZO, od strane Evropske unije, Saveta Evrope, su kompetentni da urade sve što je neophodno da pacijenti budu uvereni da smo na najbolji mogući način proverili vakcine i naravno da se bez bojazni vakcinišu. Prethodna tura bila je za starost do 60 godina. Bilo je najavljeno da će nove količine Sputnika biti i za starije od 60 godina. Pfizer nema ograničenja više što se tiče starostne granice kao ni kineska. Da, upravo to. Znači, važno je napomenuti znači, da ove vakcine nisu ispitane na dečoj populaciji. To je ključni moment, ali to ne znači da one nisu bezbedne za decu. Prosto jednostavno zahteva se određeno vreme, posebni etički zahtevi i norme kada se radi o takođe i trudnicama. Naravno, evo upravo i za Sinopharm vakcinu se radilo na tome i pišu u samom uputstvu da se ona ispituje na uzrastu od 3 do 17 godina. Očekujemo uskoro rezultate i za te starosne kategorije, kao i preporuke i za Sputnik V. Izlazit ćemo blago vremeno, čim damo našu dozvolu i sa zvaničnim informacijama i naravno bit ćete i vi prvi obavešteni o tome, ali zaista te informacije se dopunjavaju iz dana u dan, iz nedelje u nedelju i sve su širi opsezi u kojima smemo da primenimo ove vakcine. E sad, određene informacije i sve ono što postoji u dokumentaciji što ste vi i pregledali i što nadgledate, Institut Batut, čekaju se informatori za izabrane lekare, odnosno za sve one koji rade na vakcinalnim punktovima. U Srbiji su u ovom trenutku vakcine 3 proizvođača. Šta je ono važno da znamo, odnosno da znaju i lekari i građani, ko sme da prima te vakcine, ko izričito ne sme, odnosno da određena hronična stanja i bolesti? To je jako važna informacija, pre svega uputstva zvanična koje izdaje Agencije za lekove, zatim ona se pretvaraju u stručno-metodološka uputstva za primjenu u saradnji sa Institutom Batut. Na vakcinalnim punktovima svakako zdravstveni radnici moraju biti informisani. Ono što je posebno pažnja kontraindikacije jesu već pomenute starosne kategorije, znači ne mlađe od 18, ne, odnosno 16 kod Pfizer vakcine, ne
trudnice, ali takođe i preosetljivost na sastojke vakcine. To moramo naglasiti. Sve druge vrste preosetljivosti reakcije tipa anafilaktičkog šoka jesu razlog za zabrinutost, odnosno da posebno sa pažnjom pristupimo tim pacijentima, ali to ne znači da oni su kontraindikovani za vakcinu. Apsolutno ne. Oni moraju da se isprate da ne bi došlo, ne daj Bože, do neke... Na tim privremenim punktovima, upravo tako, znači uslovima, da se u kontrolisanim uslovima daju, ali zaista mogu reći, evo i na ličnom primjeru pacijenta koji ima anafilaktički šok, da sam smeo da primim vakcinu, naravno u kontrolisanim uslovima, da nikakvih problema nije alergični bilo. Alergični na penicilin mogu da prime vakcinu? Tako nema, je, ali moramo da obratimo pažnju na te kompleksne alergijske reakcije, na veći broj čak i nepoznatih uzroka. Ti pacijenti su ređi od ovih koji su imali različite druge anafilaktičke reakcije i to se prosto mora razlučiti, odnosno se napraviti dobra anamneza i ispitati se pacijent na licu mesta. A neko ko ima određena, na primjer, neurološka... To je građanin koji prima vakcinu, pošto nisu oni pacijenti, nisu zdravi. Neurološko oboljenje, epilepsiju, šta sa tim pacijentom? Tu je važna opšta napomena, naročito kada pričamo i o Sinopharm vakcini koja se najčešće primenjuje, jeste akutno pogoršanje hroničnog stanja. To je ona situacija u kojoj mi moramo zaista da zaustavimo, odnosno da sačekamo da se situacija pacijentu poboljša da bi on mogao da primi vakcinu i naravno pre svega pričamo o pogoršanju simptomima same bolesti COVID-19. To je nešto što takođe je trenutak kada ne možemo da primimo vakcinu, ali oni koji jesu preležali i već posle nekog, da kažem, kraćeg vremenskog perioda 7 do 14 dana mogu da prime i vakcine. To je jako važno. Mi svi moramo da se vakcinišemo. To je zaista jedini način da pobedimo COVID-19. A specifično neka hronična oboljenja, ne samo akutna stanja. Da li postoji kontraindikacije da neko baš ne bi smeo da... Pa ovde bismo pričali, znači, o opštem, jer njih je zaista dugi niz, tako da prosto svakom pacijentu se mora pristupiti individualno. On mora da kaže na mestu kada, i naravno pitaće ga pre svega zdravstveni radnik, šta su ta njegova hronična oboljenja i onda da se proceni kako mu se pristupiti. Dugi je niz, ono što je navedeno takođe i na samom sajtu e-uprave, jeste ona ozbiljna komplikacija, znači i nekih maligniteta i kardiovaskularnih oboljenja, ali, kažemo, komplikacije, akutno pogoršanje bolesti, ne neko dobro održavano hronično stanje. Većina starih pacijenata imaju razne hronične probleme, bolesti. Praktično ne smemo ih isključiti. Njih posebno moramo čak zaštititi. Njima je najviše potrebna ova pomoć i zaštita, to oružje protiv korone koje nam pruža svakako vakcina. Svakako svi izabrani lekari, odnosno lekari koji su na vakcinalnim punktovima, dobiće neophodne informacije. Upravo već tako imaju... i naravno za svaku vakcinu. I to se naravno dopunjava kako stižu sledeći kontingenti i nove vakcine. Nadamo se da će ih biti još više. Da. I samo još na kraju, u ovom trenutku 9 registrovanih vakcina u svetu. Na svetu, tako je. Za korona, protiv koronavirusa. U ovom trenutku 63 vakcine u fazi ispitivanja na zdravim dobrovoljcima, 173 vakcine u predkliničkoj fazi. To je onako... To je impozantan broj. Da. Desetine i desetine vakcina će doći u toku ove godine. Očekujemo i naravno neke od njih će biti i dostupne i kod nas, ali bitno je da imamo ove količine koje da, su nam važne. I da stižu kontinuirano. Sam htela da vas pitam na kraju, dugo ste u ovom poslu, radite, gde radite. Koliko je Evropa je sada u problemu, nema dovoljnih količina vakcina, čekaju se isporuke. Koliko je ovo šansa za Rusiju i za Kinu da dođu i na neka druga tržišta? Apsolutno. Videli smo pre svega ulazak na teritoriju Evropske unije u Mađarskoj. Znači, tu je već odobrena na 6 meseci Sputnik V vakcina. Očekujemo da će se to desiti sa Sinopharm vakcinom. Podnosi se zahtev i na centralizovanom nivou za celu Evropsku uniju. Tako da to jeste prilika. Naravno, ono što je bitno da se ispune svi regulatorni zahtevi. Ja uveren sam, pošto su prošli i našu rigoroznu kontrolu, da će uspeti i na drugim teritorijama. Hvala što ste bili ovog jutra gostom. Hvala i vama. Hvala.